Dobar dan, poštovani gledoci. Pratite vesti iz Bele Palanke za četvrtak, 7. oktobar. U velikoj sali opštine Bela Palanka održan je sastanak predsjednika mesnih zajednica i predsjednika opštine Bela Palanka Gorana Miljkovića i njegovog zamenika Miroslava Marinkovića. Sastanak je organizovan u cilju sagledavanja prethodne godine, ali i budućih planova i prioriteta u belopalanačkim mesnim zajednicama. Miljković je na sastanku rekao da je prethodni period za sve bio težak, da je virus korona odložio realizaciju mnogih projekata, ali i da su poplave nanele veliku štetu. Zato su sve snage morale biti usmerene na borbu sa pandemijom izazvane koronavirusom, ali i na sanaciju štete koje su učinile poplave koje su Belu Palanku zadesile januara i jula meseca. Mi smo uspeli da rekonstruišemo mnoge puteve, uspeli smo da saniramo štetu koja je napravila poplava, ali je ostalo još mnogo toga da se uradi. Potrebno je da u vaše programe rada uvrstite sve one prioritete i projekte koje je potrebno realizovati kako bi svi zajedno uspeli da poboljšamo uslove života u mesnim zajednicama, poručuje Miljković predsjednicima mesnih zajednica. Vi znate da je prošla godina i evo i ova godina, Boga mi, bit će naredna, možda i ona tamo 2023. što se tiče koronavirusa, napravilo velikih, da kažem, problema u funkcionisanju, pre svega u finansijskom delu, ne samo opštine Bela Palanka, već i skoro svih opštini gradova u Srbiji, da smo zbog toga morali da određene poslove koje smo planirali u prošloj i u ovoj godini nešto da uradimo, nešto da izmestimo zbog ogromnih velikih troškova koje smo imali vezano za suzbijanje korone virusa s jedne strane, i s druge strane znate da smo i u januaru i u julu mesecu imali poplave u određenim seoskim mesnim zajednicama koje su iziskale da imamo još mnogo veće troškove nego koje smo planirali samim budžetom. Trenutno pripremamo rebalans budžeta gde ćemo da menjamo određene pozicije kako bi uspeli da do kraja godina barem saniramo te puteve koje su bili oštećeni poplavama. Mi smo jedan veći deo odradili tih puteva, ali ima još jedan deo koji trebamo da završimo i da pokušamo da iz onog plana koji smo imali za 2021. godinu, nešto smo započeli u maju mesecu, a nismo nastavili zbog poplava u julu mesecu, da završimo do kraja godine, a da sve ono što ne uspemo, da vi već na vašim sednicama, odnosno sednicama Saveta mesnih zajednica koje bi trebali održite u naredne dve nedelje, sednete sa vašim ljudima, porazgovarate, vidite koje su to problematike u vašim mesnim zajednicama, da kroz program rada za 2022. godinu predvidite to šta je interventno i šta trebamo svi zajedno da uradimo u vašim mesnim zajednicama, kako bi mi mogli, kad sagledamo te vaše programe, u novembru mesecu da opet sednemo svi zajedno i da, pošto u novembru već pripremamo, odnosno završavamo budžet za 2022. godinu, da negde u novembru mesecu opet sednemo zajedno i da, kad pregledamo sve te programe, da kažemo, vidit ćemo ovo, za ovo imamo para, za ovo nemamo, za ovo možemo da radimo naredne godine, ovo možemo da radimo u 2023. Šta su prioriteti za 2022. da to ubacite u vaši program, ono što je stvarno prioritet. Miljković je pozvao predsjednike mesnih zajednica da razgovaraju sa svojim meštanima, da zajedno odrede prioritete i daju inicijative za rešavanje problema u selima. Godina će biti teška, ali mi kao lokalna samouprava smo uvek tu na raspolaganju za sve stanovnike naše opštine, tako da ćemo pružiti podršku u realizaciji svih projekata, ali i u rešavanju problema koji postoje. Javno komunalno preduzeće Komnis izdalo je obaveštenje za javnost u kome se navodi da se zbog kvara na pumpnom postrojenju uvode restrikcije vode u trajanju od po 3 sata. Danas, 7. oktobra, bez vode će biti naselje preko rampu u vremenu od 15 do 18 sati, a od 18 do 21 sat bez vode će biti centar grada prema naselju kod benzinske pumpe.
U petak 8. oktobra od 11 sati u Velikoj sali opštine Bela Palanka biće održana 42. sednica opštinskog veća. Na sednici će se naći 9 tačaka dnevnog reda, većnici će razmatrati nacrt programa za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom na teritoriji opštine Bela Palanka. Na dnevnom redu naći će se i razmatranje izveštaja o radu predškolske ustanove Dragica Lalović, kao i razmatranje godišnjeg plana rada ove ustanove. Jedna od tačaka ticaće se razmatranje predloga o obrazovanju radne grupe za sprovođenje odluke o načinu izjašnjavanja korisnika komunalnih usluga o kvalitetu pružanja komunalnih usluga za 2021. godinu. Pred većnicima će se naći i razmatranje predloga odluke o stipendiranju učenika koji upišu prvi razred srednje škole Nikita Remizijanski i odluke o stipendiranju talentovanih učenika i sportista. Tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulanti Belopalanačkog doma zdravlja obavljen je 81 pregled, a indikacije za testiranje na virus COVID-19 imalo je 30 osoba. Od tog broja pozitivan test na koronavirus potvrđen je kod 11 osoba. U ovom četvrtom talasu od 3.7.2021. do danas u Pirotskom okrugu registrovano je 2.327 pozitivnih lica. Što se tiče vakcinacije u okrugu, vakcinisano su ukupno 36.144 lica, od kojih su 34.793 lica primila dve doze vakcine i 7.983 lica treću dozu. Tokom jučerašnjeg dana u Beloj Palanci je obavljeno po 6 vakcinacija prvom i drugom dozom, dok su treću dozu primile 42 osobe. Do sada u Beloj Palanci ukupno je vakcinisana 4.316 osoba. U okviru obeležavanja Dečje nedelje, učenice 5. i 6. razreda Nina Živić i Lena Popović našle su se u ulozi voditelja. Naime, one su imale zadatak da budu prezenteri dečjih vesti i da svoje drugare izveste o značaju obeležavanja Dečje nedelje, ali i aktivnostima koje su organizovane. Marija Anđelković ispred organizacijonog odbora za realizaciju aktivnosti tokom trajanja Dečje nedelje istakla je da se Bela Palanka svake godine aktivno uključuje u obeležavanje Dečje nedelje i da se organizovanjem mnogobrojnih aktivnosti svi trude da ukažu na prava dece. Ove godine zbog epidemiološke situacije nije bilo niti će biti masovnih okupljanja dece, ali je želja bila da programom aktivnosti bude obuhvaćen što veći broj dece. Ovogodišnja manifestacija obeležava se pod sloganom, evo da pročitam da ne bih pogrešila, znači dete je dete, da ga volite i razumete. Reč je o Rošumovim stihovima i to su stihovi u kojima se pominju dečija prava i to je ono što je i svake godine, pa i ove, osnovni moto Dečije nedelje. Ispred organizacionog odbora u kome su predstavnici, znači, predškolske ustanove, dve osnovnih škola sa teritorije naše opštine, ustanove kulture, ustanove za sport Banjica i Centra za socijalni rad, udruženim snagama tih članova izrađen je program i ove godine, kao i ranijih godina, ima puno manifestacija, o čemu ste vi već izveštavali, tako da ne bih previše detaljno. Ono što mi je značajno jeste da smo ove godine ubacili neke nove sadržaje, pored onih standardnih, znači radionica u kojima osnovci, najčešće deca nižeg uzrasta, zajedno sa svojim učiteljima i nastavnicima izrađuju majice, motive, pišu poruke, znači sa motivom Dečije nedelje, pričaju o dečijim pravima, takođe je sađeno drvo generacije. Ono što je zanimljivo jeste da smo pokušali malo u skladu sa epidemiološkom situacijom da tako kažem, malo i uozbiljimo priču, pa je utorak bila ona sednica učeničkih parlamenata gde se govorilo o vršnjačkoj podršci, pa smo onda u nekim segmentima uključili i srednjoškolce, zato što je ova i nažalost i prethodna godina, pitanje kako će biti i naredne, godina u kojoj je prisutna epidemija koronavirusa i onda smo mi svi svesni da se ponašanje svih nas pa i naše dece promenilo. Ono što smo mi ove godine morali da usaglasimo jeste da smo izbegli masovne manifestacije, da nije bilo one priredbe i neće biti ove godine pokaži šta znaš, da nije bilo nekih zajedničkih velikih skupova upravo iz bezbedonosnih razloga, ali smo zato pokušali na jedan primeren način da obeležimo i obradimo sve teme iz programa koje je Ministarstvo za demografiju i populacionu politiku nama poslalo i u skladu sa manifestacijama koje se održavaju na republičkom nivou.
Tako da evo, vi ste izveštavali i ovaj, do petka imat ćemo svakodnevno raznorazne manifestacije u kojima će učestvovati deca i u kojima će se govoriti o njihovim pravima, ali i mnogo širi kontekst, znači gde će oni ispoljavati svoje likovne sposobnosti, gde će moći zajedno da spevaju neki stih, da izrade neku lutku, igračku, da pokažu humanost i tako dalje. Ove godine obeležavanje Dečje nedelje ima humanitarni karakter, jer će deo sredstava biti opredeljen za lečenje naše sugrađanke Nađe Mitić. U javnim ustanovama i preduzećima također postavljene su i kutije za sakupljanje novčanih sredstava, kaže Anđelkovićeva. Drago mi je što možemo kod naše dece, a i kod svih sugrađana, da probudimo tu empatiju i humanost. Članovi odbora su se dali inicijativu i složili se da deo sredstava namenjenih za realizaciju programa aktivnosti iz programa Dečje nedelje bude uplaćen u humanitarne svrhe i ovoga puta će to otići za našu sugrađanku Nađu Mitić, koje je potreban novac za lečenje i ne samo od toga, znači, nego je u školama, u lokalnoj samoupravi i u još nekim ustanovama postavljena kutija gde građani, posetioci tih manifestacija mogu u skladu sa svojim mogućnostima da doniraju neki novac koliko god je to potrebno, koliko god oni mogu, a porodici Mitić će to puno značiti. I odlučili smo da u skladu sa tim i ne bude pojedinačnih nagrada kakvih je bilo ranijih godina i na toj završnoj manifestaciji, već je predškolska ustanova i dve škole dobiti nešto od opreme koja je njima potrebna. Pa tako će najverovatnije za osnovnu školu biti nabavljene knjige potrebne školskoj biblioteci, odnosno to su knjige za lektiru koje će moći da koriste svi učenici, a nešto nalik tome organizovat ćemo i za predškolsku ustanovu i za školu Jovana Ranđelović u Reci. Pa smo ovim hteli da kažemo da su nam sva deca bitna i da treba u duhu potreba svačijih reagovati i pronalaziti okolnosti, a da pojedinačna naša sreća postaje veća ukoliko je podelimo i sa drugima. U osnovnoj školi Ljuče Španac u Beloj Palanci već nekoliko dana traju radionice arheologije na kojima učestvuju učenici viših razreda ove škole. Radionice, takozvane arheonice, drže stručnjaci, arheolozi iz fondacije Neozoik iz Pančeva, koji su u nekoliko navrata prethodnih godina vršili brojne iskopavanja upravo na teritoriji Bele Palanke. Marija Krečković-Gavrilović iz fonda kaže da je pravo zadovoljstvo raditi sa decom koje su veoma zainteresovana za arheologiju i koje žele da nauče nešto više o tome. Radi se o projektu koji je podržao Centar za promociju nauke iz Beograda i tokom koga mi hoćemo zapravo decu iz Bele Palanke da upoznamo sa arheološkim materijalom koji je pronađen na teritoriji Bele Palanke. Budući da se u Beloj Palanci već godinama unazad iskopava antička Remezijana, ali i drugi lokaliteti, mislimo da deca prosto nisu dovoljno uključena u sve to i ne znaju šta mi to radimo, a prepoznali smo da su jako zainteresovani. Ekipa arheologa koja čini fondaciju Neozoik već godinama zapravo iskopava antičku Remezijanu i primetili smo da oni dolaze dok mi kopamo na terenu da svire onako sa ivice profila, da ih sve interesuje, pitaju šta je ovo, šta je ono. Pa smo došli na ideju da im zapravo pokažemo šta je to što radimo. I kažite mi, šta je ono što ih zanima, šta pitaju? Znaju kada im vi prinesete materijal, znaju da prepoznaju nešto? Pa znaju da prepoznaju ono što znaju iz sopstvenog života, tipa životinske kosti, ili svi umeju da prepoznaju ljudsku lobanju ili keramiku pronađenu sa lokaliteta, a interesuju ih apsolutno sve. Non stop postavljaju pitanja, sva pitanja su im zanimljiva, vrlo često nas ostave bukvalno bez teksta, ali to je i najbolji deo rada sa decom jer dobijemo neočekivano. Arheolog Petar Golubović iz Bele Palanke kaže da su deca oduševljena ovim radionicama, a da je ideja proizašla iz dobre saradnje Fonda Neozoik i Narodne biblioteke Vuk Karadžić. Ova je prilika da deca nešto više nauče o samoj istoriji Bele Palanke s obzirom da na radionicama proučavaju sve ono što su ranijih godina pronalazili arheolozi na našim prostorima, a što se čuva u Narodnoj biblioteci. Ideja je došla iz saradnje naše institucije, Narodne biblioteke Vuk Karadžić i tima koji već iskopala 3-4 godine na lokalitetu Nekropole Remesijane.
I taj tim je delom i tim organizacije Neozoik, koja zapravo organizuje ovu radionicu sa osnovcima, gdje bi se oni mogli upoznati polako malo sa disciplinom arheologije i na neki zabavan način i materijalom kojim se generalno arheolozi bave i kojim saznaju više o prošlosti. Također, sa tim se upoznaju i sa prošlošću Bele Palanke, saznaju više i o remesijani, pošto je materijal zapravo iz biblioteke i sav je steknut, znači, iskopavanjima na našem prostoru, tako da, eto, upoznaju se više sa remesijanom i sa generalno, da, našom istorijom. Tako. Koji su razredi u pitanju? Razredi su 5. do 8. razred, mislim da su, mislim, veliko je zadovoljstvo pre svega raditi s ovom decom, prepametna su, zanima ih baš u velikoj meri. Znači da su zainteresovani. Jesu, jesu, puno i stvarno užite krajiti tako sa njima. U osnovnoj školi Jovana Ranđelović u Crvenoj Reci novopečeni prvaci zasadili su svoje drvo generacije kao deo obeležavanja Dečje nedelje. Zajedno sa svojim direktorom i učiteljicom deca su posadila mladicu u dvorištu škole i tako obeležila svoje odrastanje, ali i ukazala na važnost očuvanja životne sredine. Direktor škole Zoran Pešić istakao je da je škola i prethodnih dana realizovala aktivnosti posvećene Dečje nedelji i da je ovim simboličnim gestom obeleženo prisustvo nove generacije prvaka u toj školi. Sada je posađeno drvo generacije, simboliko je u tome što će, znači, ova generacija pratiti barem 8 godina kako raste ovo drvo i oni će sa tim drvetom verovatno da izrastu u dobre, vredne ljude. Uprljali su malo rukice zemljom, ali to je lepo, lepo za njih. Uskoro ćemo, znači, da nastavimo sa našim aktivnostima, pošto je zahladilo u učionici, imat ćemo još neke radionice i tako, cijela nedelja će biti obeležena onako kako deci priliči. Koja je najvažnija poruka koju želite da pošaljete ove nedelje vezano za decu uopšte i za dečaka? Pa, našoj deci najviše želimo da budu srećna, bezbedna, zdrava. Znači, poruka je da se svi zajedno čuvamo, da čuvamo svoje zdravlje, da čuvamo raspoloženje, da jedan drugoga volimo, poštujemo i ne povređujemo, a ostalo će sve doći vremenom. Znači, to je za početak dovoljno. Za decu iz osnovne škole sadnja drveta bila je samo jedna u nizu brojnih aktivnosti. Tokom nedelje učili su o dečjim pravima i obavezama, izrađivali lutke od recikliranih materijala i crtali. Kako se zoveš? Dunja. Dunja, šta ste radili sada? Pravili smo lutke. Pravili ste lutke. A od čega ste pravili lutke? Od flaše i od čarapa. Je li to zanimljivo? Da. Kakvu si lutku ti napravila? Od čarapa. I kako, ili ima tvoja lutka ime? Da. Kako se Natalija. Zove? Natalija. Bravo, to je lepo ime. A znaš koja je nedelja ove nedelje? Šta se obeležava? Dečija nedelja. Bravo. I šta mi slavimo ove nedelje? Jel znaš? Jeste učili nešto? O dečjim pravima možda? Jesmo. Koje si pravo ti zapamtila? Imam pravo da se lečim, da pišem domaći i da idem u školi. Bravo, hvala ti puno. Kako se ti zoveš? Dunja. Dunja, vi ste sada posadili neko drvo, jel tako? Da. Jesi ti učestvovala u tome? Da. Šta je bio tvoj zadatak? Da zatrpavamo zemlju. Bravo, jel ovo prvo drvo koje si posadila? Da. I šta, jel ti znaš šta sve treba da bi sad ovo drvo raslo? Da. Šta mu treba? Da ga zalivamo. Pa jel hoćete? Da. Svakog dana? Da. Klause, šta ste radili sada? Mi smo radilo... Mi smo domaći. Domaći, a jesi sadio ti drvo? Ja sadio, ne mogu da sadim, a ja sadio sam moj drvo na kući moj. Ba jel ti znaš kako se sadi drvo? Postavim tu vodu malo, aha. Enen dozajem tu drvo, onda sad se ti postavim par vodu gore, onda on će porasti kao većina tamo gore. Da, bit će veliko kao i vi. Hoćete i vi da rastete zajedno s ovim drvetom? Jeste. Kad budete 8. razred, ono će već biti veliko, jel tako?
U okviru osmog kola zone Istok, fudbalski klub Rajko Mitić na domaćem terenu dočekuje ekipu Knjaz iz Trgovišta kod Knjaževca. Belopalančani su od početka bili bolji i sigurniji na terenu i na pauzu se otišlo pri rezultatu od 2-1. Ubedljivija igra nastavljena je i u drugom poluvremenu i utakmica je završena rezultatom 3-1, čime je Rajko Mitić upisao još jednu pobedu. Dva gola za domaći tim u 15. i 61. minutu postigao je Lazar Kostić, dok je u 25. minutu mrežu zatresao pogodak Uroša Đurića. Jedini pogodak za ekipu iz Trgovišta postigao je Miljić Dušan u 29. minutu. Nakon ove pobede, Belopalančani su uspjeli da se popnu do sredine tabele i sada se nalaze na 9. mestu sa upisanih 11 bodova. Sljedeće kolo, fudbalski klub Rajko Mitić igraće u Zaječaru kod ekipe OFK 019, koja je trenutno na visokom 3. mestu na tabeli. Košarkaški klub Mladost Vesna u petak 8. oktobra od 19.00 u Sportskom centru Banjica otvara novu sezonu u prvoj regionalnoj ligi Srbije u grupi Istok A. Protivnik našim košarkašima biće uvek neugodna ekipa sastavljena od mahom mlađih igrača sa par iskusnih nosioca igre, ekipa koja dosta trči na jednoj i na drugoj strani terena, OKK Junior iz Niša. Iz Sportskog centra Banjica i Košarkaškog kluba Mladost pozivaju sve koji prate rad ovog kluba, koji vole igru pod obručima, da dođu i podrže naše momke na otvaranju nove sezone. Utakmica počinje u 19 sati. Za kraj ovih vesti vremenska prognoza, sutra nas očekuje oblačno i hladno vreme, povremeno sa kišom. Duvaće slabo umeren istočni i jugoistočni, minimalna temperatura kreteće se u intervalu od 8 do 12, a najviša dnevna temperatura u intervalu od 10 do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti iz Bele Palanke. Vama hvala na pažnji i poverenju.